Ukoliko ste student ili u procesu napređivanja vašeg znanja, ovaj video je za vas. Danas ću pričati o tome kako možete poboljšati koncentraciju i imate bolji fokus za učenje. Za bolju koncentraciju i učenje, ishrana i suplementacija imaju ključnu ulogu. Ajmo da vidimo koja je to hrana za bolju koncentraciju. Masna riba poput lososa iz kuše. Bogata je omega-3 masnim kiselinama koje poboljšavaju funkciju mozga. Zatim orasi i semenke. Sadrže omega-3 i vitamin E koji štite mozak. Bobičasto voće. Antioksidanci poboljšavaju memoriju. Avokado pomaže boljem protoku krvi u mozgu. Tamna čokolada. Kofein i flavonoidi poboljšavaju fokus. Zatim integralne žitarice kao stabilan izvor energije za mozak. Jaja. Jaja su bogata holinom koji podržava memoriju. Listnato povrće. Ovo povrće pomaže u očuvanju moždanih ćelija. A da vidimo što je potrebno od suplementacije. Omega-3 poboljšava funkciju mozga. Ginkgo biloba poboljšava cirkulaciju i memoriju. L-teanin umiruje i povećava fokus. Bakopa monijeri poboljšava učenje i smanjuje stres. Fosfatidilserin podrška memoriji i kognitivnim funkcijama. Međutim, pored ishrane i suplementacije također je bitno imati dovoljno sna i fizička aktivnost poput aerobnih treninga i inhibiranje kortizola. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan, pošaljite ga nekome kome je potreba i naravno zapratite me.